Dobro je Somara, čuli smo se, sve super prošlo, tako da čekamo da izađe. Ne možemo da odemo do nje zato što je u privatnoj klinici, pa ne daju da se dođe u posjetu i to. Tako da, da li kad nasmijene ili uvijek tako imaš nadrkano raspoloženje. Korisno, ako budeš ispričao neki vic koji mi je smiješan, ja ću se vrlo rado nasmijati, pošto mi ništa nije smiješno. Ne mogu na silu da se smijem. Gdje si Srma? Tako da, juče nisam mogla da sveđam, bio je Božić, a danas ću da sveđam 300 na sat, tako da slobodno pišite ružno pa ću vas napušavati. Tako da, respekt, Milica se porodila, brate, nema više pitanja, Milica se porodila, jer se Milica porodila. Pozdrav Milice. Gdje si Vladimire? Tako da, baš mi je drago, eto, što se porodila, što je sve okej. I što će se biti, naravno, u najboljem redu. Ali posle lepe vesti stiže jedna vest koja baš nije baš puno lepa, jer mora da se popune medijskim novinama, jel? Brat Terzin se oglasio. Ne znam što on očekuje uopšte, da mu se donese dete na ruke, mislim, ne razumijem. Kakve su to budalaštine? Ti si bila prva protiv te trudnoće. Mirela, jebem li ti mamu pičku, onu bolesnu? To što ti si glupača koja veruje sve što na Pinku kažu, što si glupa ko kurac, to nije moj problem. Tako da, tamo u tuđi live idi, ajde. Jel Terza NN? Pa dala je prezime svoje, da. Isto kao što oni mene za hero komentarišu unutra, tako i ja komentarišem njih napolju, tako da. A to što ti ne znaš šta ćeš, pa ne znaš šta da radiš, pa dođeš ko mene i pira. Ljudi, spremite se, nas će biti puno hejtera ovih, što veruju ovim budalama na Pinku. Što su lagali za mene, pa onda prisvojili kao to istinu, jel? Želim se Jovanom Cvijanović, dobro je Jovana. Dobro je Jovana, Jovana je super, čuli smo se danas, ići ćemo kod Milice, samo da vidimo kad i šta kako može, jer ne dozvoljavaju. Počele, da. To ti je normalno kod nas. Ne dozvoljavaju posjete jer je privatna klinika i ne može da se uđe, niti bilo šta da se pošalje. Pozdrav ljudi svima. Hvala Juzeru. Ima neka baka mi napisala na Instagramu, kaže pozdrav, kaže Boko, kaže neka ti je sa srećom sa Milicom i sa bebom vaš. Ja ne znam šta je s tom babom, brate. Pozdrav Ajkulice, desi. Ako ne znamo, dakle, mene vidjela s njom i kako to spojila u svojoj glavi žena. Dobro sam, Katarina, hvala na pitanju. Ja rekao, ajde da se ne nastavljam jer ne vredi, ako počnem da se raspravljam, počet ću da vređam babu i ne vredi. Ja rekao, hvala gospođu, hvala mu od srca. Šta da kažem? S budalama ne vredi. Bolje ako zahvalim se i da mi mane baba. Da li je Terzin brat otišao da vidi uopšte bebu? Naravno da nije, ma ne, hvala ti Lahira srca. Sprdajte vi mene. Nije, niti njih to zanima, tako da oni su pokazali kakvi su i šta su. Prvenstveno mislim na njegovog brata, tako da nema potrebe da ga komentarišemo iskreno. Blamova. Ne znam šta je očekivao da dobije sliku bebi ili šta, ne razumijem. Niko nije išao. Mislim da to Milica iskreno ni ne želi. Užas. Jeste njihovo unuče, ali ne ponašaju se kao da je njihovo unuče. Ali to je njihova sramota, jel? Pa Milica njih isto vređala. Milica je vređala sa razlogom.
Ne znam, brate, jel vi ispratite sve o čemu se radi uopšte? Zašto je Milica njih vređala? Odnosno, brata. Milica ne želi to, tako da protiv njene volje ako to bude, to će biti baš pakao. Šta je Lara zapela? Ne znam šta piše žena, ne mogu bavati se. Da li ćemo reći da je NN? Pa ona njemu to rekla i unutra, ne znam. Šta se tu promijenilo? Ništa se tu nije promijenilo. Gdje je CNG? Jesu li ga obavijestili? Mislim da nisu, koliko ja znam nisu, niti su bilo šta unijeli. Vjerovatno je Milica rekla da ne želi da se unese pismo, sad ne znam kakav dogovor imaju. Mislim, po meni bi trebalo, bez obzira. Vi znate da ja u njemu nemam lepo mišljenje, jer je takav kakav je, degenerik. Ali bilo bi lepo, eto, da sazna. Večeras će. Pa iskreno nemam pojma, ne znam da li Milica stvarno dogovorila da ne smije da se unese pismo. Sad ne znam koji je dogovor imala to. Večeras kad Milan dođe, moguće. To ću vam pročitati, da, moguće, nemam pojma. On je pijena gluperda. Pa što je pijena gluperda nego što je degenerik. On očekuje da ćemo oprostiti. Znam koliko sati se porodila, ne mogu se to da vam kažem, mislim, to je budalašnje, da vam govorim koje vrijeme, koliko sekundi, mislim. Rekla je Milica da će poslati jer želi da ispuštuje kuću. Eto. Ja iskreno nisam protiv toga da Tereza bude otac, koliko god da on nije u redu i da je debil i da je pokazao da je degenerik teški. To je nešto što se dešava, pogotovo prvi put kad dobije prvo dete, mislim da jebi ga. Zašto ga nema na streamovima, on je izašao. Ne znam stvarno da je izašao, nisam tamo. Ajde, Đoko, samo pinuj, molim te da se Milica porodila, da ne moram na svaki 5. komentar porodila se Milica. Smara to, brate. Javili su mu 100%. A što bi došlo bez Biđenje, pa Ivan? Ne razumem. Gdje si, Biljana? Ne znam što bi došlo, nije neka loša vest, mislim, to je lepa vest. Iskreno, bilo bi lepo i donesu šampanjac i nešto da se proslavi to, stvarno.